Pratite rad zelenog levog kluba Ne davimo Beograd. Danas smo vas pozvali na ovu konferenciju za medije zbog toga što evo to danas narodna inicijativa o zabrani rudarenja litijuma i bora na teritoriji Srbije nije stigla do narodnih poslanika. Ovu inicijativu podnela je organizacija Kreni promeni i Savez ekoloških udruženja Srbije. Podržalo je preko 30.000 građana i brojni stručnjaci, pa je onda zaista važno da ona zapravo zakonski stigne do narodnih poslanika. Prema zakonu o referendumu i narodnoj inicijativi, nakon predaje materijala, potpise bi trebalo da proveri nadležni skupštinski odbor, kao i nadležno ministarstvo i da o tome obavesti predsednika Narodne skupštine. Ako se utvrdi da lista potpisnika nije u skladu sa zakonom ili da nije prikupljen dovoljan broj potpisa, o tome bi trebalo da bude obavešten organizator. Ništa od ovoga se nije desilo u predviđenom roku, a ono što nas zabrinjava jeste što ove inicijative uopšte nema u skupštinskoj proceduri. Zato smo, i zbog toga sam vas i pozvao da o tome izvestite, zato sam uputio zahtev predsedniku Narodne skupštine Vladimiru Orliću, u kojem smo postavili nekih 6 pitanja kako bi utvrdili gde je zapelo sa ovom narodnom inicijativom. Pitali smo da li je Narodna skupština uopšte primila narodnu inicijativu, da li su preduzete radnje kako bi se proverilo da li je lista potpisnika u skladu sa zakonom, pitali smo da li je nadležni odbor Narodne skupštine, a u ovom slučaju to bi bio odbor za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku, formirao komisiju koja bi trebalo da ispita i proveri listu potpisnika. Zatim, da li je nadležni odbor u predviđenom roku od 30 dana obavestio Narodnu skupštinu da je lista potpisnika u skladu sa zakonom, da li je proveru liste potpisnika izvršilo nadležno ministarstvo i kada planira da narodna inicijativa bude na dnevnom redu Skupštine. Sa poslaničkim pitanjem obratit ćemo se takođe i Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave. Zašto je ovo bitno? Za nas zeleno-levi klub Ne davimo Beograd je zbog toga što smo se kao poslanici obećali da ćemo institucijama nastaviti borbu koju smo započeli na ulicama, protestima, blokadama i dovesti do toga da se i Skupština izjašnjava o ovim važnim predlozima. Na skupu koji je ovde održan 1. avgusta, kada je počeo ovaj novi saziv Narodne skupštine, mi smo obećali da ćemo se boriti protiv projekta Rio Tinto i to obećanje nameravamo da ispunimo. Ono što je takođe važno jeste da je na toj prvoj konstitutivnoj sednici Narodne skupštine poslanici SNS-a, dakle vladajuće većine, su se vrlo pozitivno izjašnjavali o projektu Rio Tinto i smatramo da bi bilo dobro da pred svima nama objasne šta je to tako pozitivno u projektu koji će devastirati našu prirodu, doneti ogromne probleme stanovnicima ovog dela Srbije i u ostalom zagaditi i ono što se nalazi ne samo u delu Jadra, već i u okolnim oblastima. Dakle, ja bih hteo još da napomenem da ovo nisu samo tvrdnje nas koji se bavimo već 8 godina zaštitom životne sredine i smanjenju ekonomskih nejednakosti u Srbiji, već je ovome se izjasnio i SANU koji je okarakterisao iskopavanje litijuma i bora kao nešto što bi vodilo masovnoj devastaciji prostora, trajnoj promeni karaktera predela, degradaciji biodiverziteta, ugrožavanjem vodoizvorišta i podzemnih voda i čiji bi se uticaj video mnogo šire. Ja bih ovde stao i zamolio bih vas da zajedno ispratimo da li će Narodna inicijativa o zabrani iskopavanja litijuma i bora na teritoriji Srbije doći do poslanika i da se zajedno borimo da se ona usvoji, odnosno da se ne ugrožava životna sredina i životi ljudi. Hvala. Ukoliko imate neko pitanje, da, izvolite. Dejan Zlatanović, Srbin Info. Predsednik Aleksandar Vučić je više puta naveo kako je njegova najveća greška to što je odustao od projekta Rio Tinto vezano sa litijumom. Da li to povezujete sa ovom inicijativom što ne dolazi u Skupštini? I drugo, pošto je u toku i medijska kampanja u režimskim medijima da se obnovi Rio Tinto i vrši se pritisci na neke pojedince, znam na Rudarskom fakultetu da je to stvarno tako, da li je na vas vrši neka vrsta pritisaka, ako jeste od koga, da odustanete od dalje inicijative? Hvala. Hvala na tom pitanju i zaista je važno da kažemo da ono što se dešavalo pre
izbora, dakle u toku izborne kampanje, kada je Aleksandar Vučić obećao građanima da će se od iskopavanja litijuma odustati, zapravo bila neistina. Dakle, i mi smo i tada ukazivali da to nije slučaj i da će se odmah nakon izbora nastaviti sa ovim projektima Rio Tinta, i kao što vidite, to je i sada slučaj. Mislim da to nije, on se o tome izjašnjava kao grešci, ja mislim da te greške nije ni bilo, zapravo nije nikakvu nameru imao da odustane od Rio Tinta, i vrlo je važno da političare i ljude koje smo birali i koji su na kraju na funkciji držimo za reč i da ih kaznimo kada nisu ispoštovali reč. Ja pozivam sve ljude kojima je stalo do čiste životne sredine, do Srbije, da i one koji glasaju eventualno za Aleksandra Vučića da razmisle šta znači to kada u predizborne kampanje obećavate jedno, a ni mesec dana nakon kažete nešto potpuno suprotno. Što se tiče pritisaka, znam da se vrše pritisci na ljude, znam da se vrše pritisci na stručnjake. Na nas niko nije vršio pritisak, zato što pretpostavljam da znaju da je naša podrška borbi protiv iskopavanja litijuma, ali ne samo litijuma, dakle, ajde da litijum je samo simbol. Znači, litijum i svi drugi projekti koji dovode do trovanja ljudi su za nas neprihvatljivi. I dakle, da ne kažemo sada Rio Tinto da, ovo nešto drugo ne, Rio Tinto ne, ovo nešto drugo da. Ne, prosto ništa što dolazi sa cenom da će ljudi obolevati, da će ljudima životi biti ugroženi, da će biti ugrožena naša priroda, za nas je neprihvatljivo i ja se nadam da to svi znaju. Hvala. Hvala puno.